nekome pomoć, da mu zvekne. Ja imam samo krompir. Če, a? Stvarno, majke, ko? Užas. Ali, iš. A mi će se ne zajebao, mi će stvarno nešto krijemo. Debra, bre, sluva su mikrofoni i uvijek... Ma sve se čuje, da. Pa dobro, šta mi pokušavam, pa ako vam prođe, prođe. Mada meni prošlo, ja se ovaj čuva put. Debelo. Tamo će biti video poziv. Da. Ja različno kako kjer da pozove mi i kjer da mi se javio. Pa brate, neko ko je sa kjerom... Naš Ralilo, klik! Pa neko ko je bude bio sa tvojim... Ali to je moj burazer, ja nemam broj telefona. Ja ću moći moju lovu. Ne znam na pamet. Ti znaš broj na pamet? Mami znam. Pa jo, ja ne znam. Piti drvo mudrosti. Za broj telefona od mog brata. Ja ne znam tvoj broj na pamet. Znam samo kjer, da ću kjer. Kao Dragana, stavi Charlie na video call. Sada, odmah. Charlie bi bio fazon. Moj pali kao te parki. Moj bi parki. Čar je stvarno najviše parki. Da, pa ja kad budem videla Lila će plaće. Kantice, man. A? Kako spavate tamo? Fino. Fino, a kako? Jedan na drugi, jedna strana posla se oba ovako, pa onako pa se okrenu. A kako se svetlom, ti smeti? Kako sa svetlom? Pa nisam cijelo spala tamo večerašću. Možete da si ga, možete konstantno izbati.